predivna si, prelepa, negovana, plavuša, u prelepoj haljini. Hvala. A iz tvojih usta izlazi zvuk krezave pevaljke iz čađave mehane za kamiondžije. Slatka ogovaranja. Viki bi radila na tremi. Ti si jako Viki čak mlada. I ne kapire kad je zezama jer ona ne čuje ništa pogrešno. Ma, majke. Tajna šaputanja. Onda mi je Jelena rekla jednu zanimljivu stvar. Da? Šapnula bi ti jednu stvar na uho i ti bi došao do finala. Ne veruju te šuplje priče. Nemoj da nasedaš na Jelenine fazone. Ozbiljna prozivanja. Ko ti treba, Saša? Pa deka. Deka. Pa da. Evo, vaš vršnjak. Šta kaže? Zvezde Granda.